Jezus. Prašće! Gaming! Prašće gaming, da idemo da igramo kao hitna murija, odnosno vatrogasna. Hitno ćemo kao murija da igramo, baka me zove, ja se izvinim. Vokija zove baka. A mene ne zove niko. Ja sam sebe pozovem, tako da to nije problem. Idemo na fire truck, idemo nađemo vatrogasna automobila. Automobil. To je kamion. Da bi... Gledaj kako se sponovao, aj reci. Da bi krenuli da gasimo požare po Vice City-u. Ljudi puše pljuge. A... Čekaj, upojimo sirenu, treba će nam sirena. Puše pljuge, zapale pljugu, a ne ugase i bace u WC šolju. I onda nastane požar i onda... Brate, ja imam 35 sekundi da ugasim ovo. Ja, komande za ovo su, znači, ubi Bože, brate. U kod pre ugasi, jebote. Koliko trebam vati da ugasim? 100 komada, a? Šta je ovo? Sad ću ribu morati da... To. E, sad ću da te zgazim, pičko jedno. Evo ga, level 3 smo, brate. U, jebem ti, nisam upalio štopericu da vidim koga ću da igram. Evo, jesam. Ja kažem nisam, a jesam. Ali, dušu, tek sam sad upalio, tako da... Dobro sam rekao, evo ga, evo ovde. Moram pazim da ne okrenem ovo govno. Neko mi baš izgleda okretljivo. A komande su... Ono, good luck, brat. A kad se dimi, znači... A ja, sad njih dvoje, e. Ajde, gasi je u pičku. Naprskaj u bolju, bre. Ne možda je zatrudni. Što ti je? Skrem čvar, mamu im jebem. Dobro što ste u ti. Ovaj... Idem dojca. Ajde, stvori vrata samo, ako mi uđe Keva ili sestra da ovaj... Pošto ću opričam sešta sad, zato što prskam ljude, brate, i onda... To mi inspiriše. Ej, biću, će ti isprskam? Jo, ovaj se kreće. Debil, pa deb... Znači, ovo sam na skill uspeo, pa gledaj se tu. Brate, što mi sačekao. Ovaj beže od mene, debil. Pa zaustavi se, ja sam vatrogasac. Ah, fucking shit. Sad će izuđu, brate, i da beže njih trojica od mene, pazi ovo. A još se popni gone, brate. Ajde, brate. Gasi se, jebem te usta. Dobre. A pa dobro, nisu toliko daleko, ali nemam toliko ni vremena u pičku. Ovdje bi me neko zove... Pa kako? Jesi iz ovog vozila izašli, nisu, samo iz jednog si. A nema ništa... Nema ništa jače kad ih ugasim ili ih pregazim, brate. To, jete. Šta je bilo? Ovaj, znaš da džabe zatvoriš, vrati? Što? Sve čuje? Pa nakon što... Ne, veze, da im kompresujem. A, misliš ono 4 prema 1, što je dvije u... Ko razume, shvatit će. Da. Pa idem ovdje u ovom krugu, brate, sve su mi tu blizu, ali imam malo vremena, tako da, ono... Sad će da mi izađu iz dva vozila, e. Da, brate, to je zajedno, krenu da izlaze napolje. Či imam da ih jurim sad. Tako ću prvo jedno pa drugo, a? Ovaj mi se je namestio. A ne sviđa mi se, zato što ovde možda mi se popne u stepenice. I onda ne znam šta da radim. Brate, dobijam ja neko vreme za ovo, a? Ovo je počeo možda... Ne, ali brate, ovo je krenuo da beži, brate. Prvo beži od vatrogasica, brate. Da, ali kako ovo nema smisla nikako? Znači i ovaj da beži. A daj čoče, me zajebavaš, brate. Ne, ovo je baš zajebano.
Da, mislili smo da će ovo biti sprednja, brate, ono, znači, u fazonu kao idemo, brate, ugasimo 5-6 automobila i boli nas kurac. E, onda, brate, smo izvali da ljudi izlaze iz automobila. I onda smo izvali da automobili se kreću i da iz njih izlaze ljudi koji se isto tako kreću. Gledamo. I samo beže od mene, brate. A gde bežeš, druže? A ne, nema smisla nikom, gde ideš, brate? Ne si ugasi kurva, mamo jebeo. A ljudi što beže, nego kola beže. This girl is on fire. I beži, brat. Gasi ga, mamu, jebam sad. Opa, opa, opa. Pa, gde ćete napolje? Hoće zvezi se da mi... Gazi ga, mamicu, ja. Čekaj, ako ga zgaziš, isto si ga ugasio. Mislim, on ga je ugasio. Ali sam ga ja ugasio. Ne, on ga je on ugasio i ti, brad. Ovo, brate, ovo je metafora bila sad, brad. Ovo je bio glagol uz prilog. Stop. U nominativu. U nominativu genitivnog dativa. Ja, sad će svi živi da mi izađu. Se dimi neko, dimi se neko. Ne vidim mi šta se dimi, ko se dimi, gde se dimi. Ne vidim mi šta se dimi, ko se dimi. Mi kako kuda ja trčem, gledaj. Ne vidim mi šta se dimi, ko se dimi, gde se dimi. Ne vidim mi, samo vidi tako, brate, pravo. Gasi govno, mamo, jebem. Ja ga preražim, brate, to mi je pomenem dija. Gde ovo je, brate? Pravo pa desno. U stvari, levo. Pravo pa desno, idemo. Levo pa levo. Pravo pa desno. Pravo pa desno. A nije da nije desio, brate. Opa, drift challenge, brate. Znači, nisam ga osetio, brate, koliko sam ga duvao. U stepenice, brate, ajmo, u stepenice. Ako ga sad okrenem, sve je uzelo. Yeah, ovo je bilo inače umeće, brate, ovo ne može svako. Tri! Oh. Ovo je već, ultra brutalika, brate. Sve tri gasiš u jednom, brate. Niko nije izašao iz jednom. Sad će. Dime se, dime se. To, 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 piči, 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 piči. Toliko malo vremena imaš, bret. Pa vreme je ovaj problem, bret. Da, veliki. Veliki problem je vreme, brate. 2 minuta 33, treba ti minut realno, brate, pogašenje. Znači, gubiš ono par sekundi, brate, pogašenje. Eno ih. Koliko ima levela ukupno? Ubio je, brate, ako znam šta sam pročitao malo pre, znači ono... Koliko je bilo levela za, za ambulantu? 12? Da, mislim da sve ima 12 levela. To, to, krenj, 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 krenj. Pul, brate, gazi je mamo jebe. Realno ko je zgazi, mamo? Jedan ti je ostao nazad, što se znaš. Gazi je nazad, brate. Gazi, gazi. Gazi nazad. Ne znam šta priča više. Pa da, ovo je standardni. Pa da. Brate, ovo je, ovo je... Ovo je multitasking. Opa! Opa, svi na isto mesto, bravo! Bravo! Ajmo! To, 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 to! Aj, dosta je bilo bre. 20, brate, ne znam koliko ovako može da si ide. Fire Truck Mission Level 2. Level 2 tek? Jebote. Brate, dimi se tako da gasim nešto, a? Šta je bilo, brate? Oooo! Ajmo sad, brate. Gazi ga malo nije. Piči, brate. Svi su me. Ali koliko ih je, jebote. Vi gledaj! A, si ga ugasio profi bez gledanja, bret. Ja bi molio jedan subscribe za ovo, bret. Opa. To. Šta si gurno murkana, bret? Fun Tech Mission level 12, bret. Ono je bilo level 11. Sa 2 na 12, dobro, dobro. Ne, ono je bilo 11, ja sam mislio 2, kao 2 kjeca, ono 2. A dva keca stvari znači 12, ako je ovo level 12, to je to. Dva keca znači 12.
Ne, ne, ovaj dva keca, znači treba nam pivo još jedno, brate. Znači, bambu si stukao, brate, previše. Bump too much, brate. One bump too many, brate. Nemoš, nemoš, ti se. Ajde, bit! Ma se jebano? Ej, jebi ga sad, brate. Nemoš, to je to. Ugasio sam! Ugasila se, brate. Imaš minut 36, samo da znaš, brate. Brate, dalje pičarka... Kuro. Ušla. Opa, kako se izlaz odade, brate. A si ovom nadisirao, brate. Ajde, dajde, gotovi su, gotovi su pičke. Moram pazim na muriju, brate, da ne... Ja, ne smijem za gazić, lepac, gledaj stava, ajde. Pič, ajmo. Brate. Crkni više, manu ti jebem. Opa, šmekerski, fire extinguished. Dajde, brate. Aj, joj, ima da nas igra, brate moj. Znači, brate, nije... Tebe 18.000 sam dobio. To je strašno, level 20, brate. Brate, minut i 20, to je to, ne mogu više. To je to. Nemoguće, brate. Ne, minut i 20, brate. Znate, 10, no mali bu, bitches gonna fuck, bitches gonna fuck in the ass. A čo je tako, koncentracija? Da, brate, level 12 treba završi, tako da si odavno završi. A šta, to je to, sad radi za Kento? Da, da, sad radi za Antuki. Koliko ja vidim, brate, kažu, ovdje vehicle mission, seo 100 ferova, taxi driver. Sve je ostalo level 12, pizza boja level 10, tako da... Kad ugasiš to, postaješ bog, brate. 20.000 se dobi. I još mi daje, brate. Da. Čo ti daje, brate, ono... Ali ne daje vremena, riješ. Ko je to, brate, ovaj... nivo? 20. 20. Ajmo, vremen 20, a? A nema šanse, brate, imaš minut, ja. Ako uspješ završiš 20, to je to, brate. Ma, realno. Nemam šta više, ne vjerujem da može da traži više od toga. Ovo, to završio se. Ovaj, a ovdje piše treba 12, tako da 12 ove treba završiti ovdje. 12 ove. To je lagano. Ako treba 12. Da. To ovu dvojicu ugasi, kondi ide dalje. Ajmo, na 3. Ajmo, 3 sekundi, brat. 3 sekundi za level 20, brat, ajmo. Gazi ih ako treba, malo im jebim. Pinč pravo, evo ga, 20 sekundi, brad. Dajmo šao, ja ti pobio, kurva, grev. A baš sranje, brad. Ne, vez. Gledaj, brad. Uzao sam 20.000, posljednje, to mi se slaže. 5, 4, 3, 6, aaaah! Jebi ga, brad. 143.000 smo uzeli u Firefighter misiji, brate, ali smo završili Firefighter misiji. Šta treba da dobijemo mi sad kao nagradu? Tako ćemo da imamo da smo prešli. A da ne možeš se zapališ, brad. Nije, nešto... Jesi fireproof postaješ. Fireproof? Fireproof? Da, brate, fireproof. E da, evo nas. Ono, brate, teleport do našeg propertija. I ovdje ćemo da nađemo... Ovdje ću da nađem koktel ove. Da testiramo to što Oki kaže fireproof. Kao, ne možeš se zapališ. What in the fucking shit? Mogu se zapalim. Ali ne skidam ih, jel te! Vidio bandom... O, vidio ovo jedan je Juri, drugi je ono, boli ga kurec. Već koja gleda, bret. Aaaa... Zato što mi Juri dve zvijezice, vidio ovaj debel. Ajde, beži tamo. Ja, što ne mogu da ti... Oooo... Dobro je. I begam, ovdje imamo jednu zvijezicu. Posle koja je sve lakše, duplo. I to je to, brate, idemo da sačuvamo, brate. Idemo sačuvamo i da se vidimo u sljedećoj epizodi. Čekamo Vuki da dođe iz prodiva. 20 epizoda, to jest misija, smo prešli, što je dovoljno za full doživljaj, brate. Za 100% pređene igrice, što nam je cilj. Ajde mi koliko su prešli, ono. Prešli 50%. A? 59. 59, to.
To je to, kao što, brate. I to bi bilo to, da sačuvam još jednom, čisto zato što mi se može kurčanje. Idemo se u sljedećoj epizodi, Prasti Gaming, lako mi share i subscribe. I to bi bilo to, pozdrav ljudi.